Dobro jutro, Borivo, i tebi, dobro jutro naravno i svim našim gledalcima. Kao što si ti rekao, ja se nalazim ispred gradske skupštine, pored mene i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Školska godina je počela, mi smo naravno izveštavali o svemu tome. Mnogo radova očekuje i pirotske škole, dakle gradska uprava je organizovala da se mnoge škole u našem gradu srede. Ovo je samo jedna od tema za razgovor sa vašim i mojim gostom, gradonačelnikom Pirota, gospodinom Vladanom Vasićem, kojem ja pre svega želim dobro jutro i dobrodošlicu u programu u jutarnjem programu regionalne televizije Pirot. Hvala vam što ste i ovog puta našli vreme za gledanje televizije. Dobro jutro i vama i svim Pirotčanima želim jednu uspešnu radnu nedelju. Dakle, kao što sam rekao, mnogo posla očekuje gradsku upravu i u pirotskim školama. Ono što moram da kažem da smo mi već počeli da izveštavamo o nekim aktivnostima. Još smo mogli da vidimo u ponedeljak kada su predstavnici gradske uprave poklonili jedan automobil tehničkoj školi. Ono što je najavljeno, prvi radovi koje nas očekuju, to su u školi Sveti Sava. Da, konačno su završene sve procedure. Mi smo hteli da ti radovi budu tokom leta, ali procedure vezane za kancelariju za javno ulaganja su malo potrajale i evo danas bukvalno treba da dođu izvođači sa radnicima. Mi smo ih pre nekoliko dana, da tako kažem, uveli u posao, pre toga smo potpisali ugovor, pre toga je bila naravno jedna velika javna nabavka i oni imaju rok od 3 meseca da potpuno prirode školu Sveti Sava. Ulaganje je blizu 150 miliona dinara sa PDV-om. Ja molim i roditelje i đake za razumevanje, pošto će đaci mlađih i starijih razreda, jedni će ići u ekonomsku školu, drugi u tehničku školu, možda je to i dobro da malo upoznaju i buduće srednje škole, ali takođe molim za razumevanje jer će tamo zaista biti obimnih radova. Pored toga, vi to pratite, trudili smo se da sa 1. septembrom, odnosno sa prvim radnim danom, to je bio 3. septembar, i dvorište osnovne škole Dušan Radović uredimo potpuno. Tu je ostalo još nekih malih sitnica, ali ono spremno da, i bezbedno, što je najbitnije, ali bezbedno da deca tamo pohađaju nastavu. Tamo je uređena i fiskulturna sala. Dobro smo zakasnili sa procedurom vezano za, ne našom krivicom, ali jednostavno tako se dešavalo, vezano za uređenje gimnazije. Sa druge strane, to je dobro jer smo došli do možda novih para za gimnaziju, jer smo proširili objekat, odnosno prostor uređenja, uredit će se i sokolana, pravit će se ventilacija u sokolani, veliki deo dvorišta itd. Menjaće se celokupno grejanje, tamo će biti možda još većih radova i još veće rekonstrukcije nego što je to u osnovnoj školi Sveti Sava. Da vas podsjetim da smo uredili 8. septembar. Za školu Mladost radimo projektnu dokumentaciju za fiskulturnu salu, a ona je i onako uređena. Radit ćemo projektnu dokumentaciju za staru i novu školu Vuka Karadžića. Dakle, sve škole u gradu će biti potpuno ne uređene, nego kao nove. Da podsjetimo naše gledalce, o kojim ciframa govorimo, dakle, kada je neko ukupno ulaganje koje lokalna samouprava izdvaja za sređivanje pirotskih škola? A ako izostavimo ova ulaganja koje radimo sa državom, koja su, kao što ste čuli, veoma obimna, 150 miliona dinara Sveti Sava, dvorište u Dušanu Radoviću je bilo 30 miliona, sportska sala uređenja oko 5 miliona, za gimnaziju očekujemo preko 1 milion eura. Ako dakle to izostavimo, mogu da vam kažem da za predškolsku ustanovu, a i tu će biti uređenja, to smo, možda pravimo jednu digresiju i u Prvomajskom cvetu, to radimo takođe sa državom, ali dobrim delom iz našeg budžeta, radit ćemo još nešto od sledeće godine. Dakle, ako uzmemo budžet koji izdvajamo za predškolsku ustanovu i osnovno i srednje obrazovanje, 380 miliona dinara se izdvaja iz gradskog budžeta za nesmetano funkcionisanje školstva, znači i predškolskog obrazovanja i osnovnih i srednjih škola. Da iskoristim vaše prisustvo da vas pitamo još nekim velikim kapitalnim projektima u našem gradu. U ponedeljak je gost jutarnjeg programa naše kuće bio i Zoran Nikolić, direktor vodovoda. On je kao jedan od zaista bitnijih projekata koje realizuje ovo preduzeće izdvojio i realizaciju projekta u Birilovcu, dakle sređivanje čitavog tog postrojenja. Kako ste zadovoljni time? Pa, zadovoljan sam što smo došli do mogućnosti da radimo to postrojenje. Crpna stanica Berilovac je veoma značajna za čitavu Tijabaru. Znate i sami da kad su obilne padavine u kratkom vremenskom roku, da nekad dolazi do zamućenja, da je voda bakteriološki ispravna, ali zbog zamućenja i zbog onog izgleda vode mi zabranjujemo upotrebu. Izgradnjom ovog postrojenja to bi trebali potpuno da eliminišemo, i to dugoročno da eliminišemo. Ulaganje je više od 1 milion eura, sredstva su mahom iz KfW banke i tu bi zaokružili do kraja ove godine ceo posao koji smo radili sa KfW bankom. Nije samo taj posao, mnogo kilometara azbestnih cevi je u zameni ili je zamenjeno. Takođe u
izvoru se radi kanalizacija nekim tempom koji dozvoljavaju naša sredstva, to finansiramo iz budžeta delimično grada, ali najvećim delom iz budžeta samog javnog preduzeća. A ono što nas najviše očekuje, što saista permanentno najavljujemo, bukvalno očekujemo da sledeće godine, početkom godina, konačno potpišemo ugovor sa KFE-om i sa državom o izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mi smo već ušli u proces rešavanja imovine, odnosno obezbeđenja zemljišta gde će to postrojenje biti. Podneli smo zahtev ministarstvu i dobili da to proglasimo za zemljište za javnu namenu, javnu upotrebu i sada smo počeli sa vlasnicima polako da razgovaramo o naknadi. Moram da vas pitam i to, imali smo prilično čudno leto, ajde da upotrebim taj termin, s obzirom da je bilo zaista dosta kišnih dana, mnogi Piroćanci se ne sećaju koliko je padala kiša kao tokom ovog leta. Kako ste generalno zadovoljni građevinskom sezonom? Mi smo pratili kako se realizuju neke sređivanje određenih ulica, ali generalno, evo sada nešto lepše vreme početkom jeseni. Pa mi smo, što kaže direktor direkcije, imali 2-3 talasa investicije. Prvi talas je bio odmah na početku građevinske sezone, jer smo to pripremili u budžetu. Drugi talas je bio posle rebalansa, a sad očekujemo u jesen, ne očekujemo da se sprovodi taj takozvani treći talas investicija. Mnoge ulice se uređuju, neke će još početi, javne nabavke još traju. Mi ćemo proceniti za neke javne nabavke da li je moguće da uđemo u posao i završimo, ili ćemo to odložiti za narednu godinu, samo izabrati izvođača i preneti obavezu u narednu godinu. Naprimjer, kad to kažem, prvenstveno mislim na uređenje ulice 7. juli. To je vrlo zahtevna ulica zato što veliki broj zgrada, veliki broj stanara, veliki broj automobila tamo egzistira, a ulica je jednosmerna i ovako dosta je uzana. Dakle, javna nabavka za uređenje te ulice je u toku, pa ćemo vidjeti da li ćemo ući u radove ili ćemo to odložiti za narednu godinu. Takođe, uređenje kod stolara bivšeg, odnosno sada je vlasnik drugi, ulica Ruzmarina, tu postoji klizište, a uređuje će se još neke ulice u gradu, ima Jastrebačka, deo puta u Poljskoj Ražani, Živojna Nikoliće Brke, Prvomajska ulica, još neke su dakle u toku, vidjet ćemo šta ćemo i za narednu godinu da radimo i tu se prave planovi. Mislim da je investicioni život dosta onako živ kod nas. Završava se polako i ova letnja pauza koja se tiče i skupštinskog života u našem gradu, dakle tradicionalno praktično sve skupštine na teritoriji Srbije, ne samo na teritoriji Srbije, imaju neku letnju pauzu. Kada treba očekivati nastavak i nekog skupštinskog života u našem gradu? Pa ja mislim da će skupština biti 28. septembra, to je dakle onaj petak tamo, ne ovaj koji nailazi. Ne, čak kraj tamo, 28. septembra, sa jednim normalnim skupštinskim materijalom, ako ima nekih predloga, razmotrit ćemo ih, ali to je ritam skupštinskog života koji je uobičajen kod nas već dugo vremena. Još samo da vas pitam, ono što su mene pitali pojedini Piroćanci kada sam jutros dolazio na posao, mnogi su zbunjeni s onim što se dešavalo sa Radničkim juče u Varvarinu, imate li neka strahovanja da će ovo prvenstvo biti i legalno, da će se normalno igrati s obzirom na sve ono što se dešavalo? Mnogi ljudi su me zaista pitali jutros, mi smo zvali i ljudi iz Radničkog, njima je savjetovano da se ne oglašavaju povodom onoga što se juče dešavalo u Varvarinu. Pa propratili smo sportske događaje juče, noćas Novaka i njegovu pobedu, a juče Radnički. Pa ne znam šta da kažem, zaista fudbal je u Srbiji čudan i velika je razlika u ambijentu i u tom bezbednostnom nivou igranja fudbala u srpskoj ligi u kojoj smo sada i već u prvoj ligi je mnogo bolje. Ja se nadam da ipak ljudi koji su pre svega delegati tamo koji su bili da su propratili situaciju, kao što verovatni gledalci znaju, neki navijač je ušao u teren, nasrnuo na našeg Nikolu Vlajkovića, na našeg igrača i utakmica je prekinuta. U takvim situacijama mislim da je normalno da se, uprkos tome što je domaćin vodio 2-0, kazni domaćin, ali vidjet ćemo šta će biti. Uglavnom, ima dosta problema u odigravanju utakmica, ali naše je da radimo što je do nas, da imamo dobru ekipu, dobrog trenera, da imamo dobre mlađe kategorije, mada sve to utiče na atmosferu, moram da priznam. I često se ljudi zapitaju šta je svrha igranja fudbala u tim ligama, ali moramo se borimo. Gospodine Vasić, hvala vam što ste ovog puta izdvojili vreme za gledalce televizije Pirot. Hvala i vama. Dakle, toliko što se tiče ovog jutra ispred gradske skupštine, kao što vi sami možete da čujete i vidite na osnovu i onih zvukova koji su pored nas, Pirot živi od ranog jutra, dosta dešavanja i ovde u samom centru grada. Ja vas pozdravljam i vidimo se nekom drugom prilikom.